nadalje takođe izrađujemo i preporuke i o mogućnostima njihovih izlazaka, takođe pod kontrolisanim uslovima i dalje određenim praćenjem nakon povratka u sam gerontološki centar, mada ja moram da napomenem da i u prethodnih godinu dana je takođe bilo izlazaka iz gerontoloških centara, prevashodno ukoliko je to zdravstveno stanje samog korisnika zahtevalo, ali bilo je pogotovo tokom leta izlazaka i kod srodnika i za vreme godišnjih odmora srodnika, za vreme leta, ali svaki povratak ponovo u gerontološki centar je zahtevao negativan PCR test i izolaciju od 14 dana u posebnom delu samog gerontološkog centra. Znači, to su sve mere koje su se poštovale i koje se i koristile u prethodnom periodu. Znači, sada idemo u jedan period godine kada nas očekuje lepo vreme, kada će moći da se organizuju različite vrste posete i na otvorenom. Nadamo se i padu učestalosti obolevanja u čitavoj populaciji, tako da je izvesno da nas u narednom periodu će očekivati različite mere relaksacije u gerontološkim centrima koje su maksimalno restriktivne bile,